Od dogovora koji su potpisali predstavnici 7 poljoprivrednih udruženja sa vladom Srbije, prošle su već 2,5 nedelje. Je li to dovoljno vremena da se nešto promeni? O tome razgovaram sa Ljubišom Nektarijević. On je poljoprivrednik iz Divostina, kod Kragujevca. Gospodine Nektarijeviću, hvala vam što nam se uključujete danas u među nama. Najpre da kažem da se vi bavite proizvodnjom mleka. I sada ovim potpisanim sporazumom povećana je premija za mleko sa 15 na 19 litara, dinara po litru, izvinjavam se. Povećanje su i podsticaji za kvalitetne priplodne mlečne krave sa 30.000 na 40.000 dinara po grlu. Kažite nam, je li to rešava gorući problem u srpskom mlekarstvu? Pa, nažalost, ne možemo da kažemo da je rešio ništa. Najpre da se zahvalim na prilici da govorimo i mi poljoprivrednici za vašu televiziju i za vaše gledalce, jer, nažalost, do skoro smo bili u prilici da se obratimo javnosti isključivo u situacijama kada izađemo na ulice, znači kada budemo viđeni od strane običnih građana kad nešto protestujemo boreći se za neke naša prava. Sada vidim da se tu interesovanje javnosti popravilo, što svakako može da delom pomogne i u rešavanju naših problema. Ovo što ste naveli jesu neki dometi protesta koji su trajali do pre 15 dana otprilike, ali su tada neke mere, odnosno neki potezi vlade povučeni koji su jednim delom dali neke rezultate, a jednim delom bi bilo onako kako bi opisali ovi današnji klinci, rekli džaba smo krećili. Objasniću o čemu se radi. Ove premije za mleko ne samo ovog puta, nego i mnogo puta ranije, kad god su povećane, imale su za svoju posledicu da neposredno nakon povećanja premija dođe do smanjenja otkupne cene prema proizvođačima od strane mlekara. Evo dve nedelje nakon što su protesti završeni i sporazum potpisan, to se i dalje dešava skoro jednakom merom kako se dešavalo i pre protesta. Čak imamo situacije koje su novije, da neke mlekare koje do sada nisu kasnile u isplatama prema proizvođačima, jer uglavnom plaćaju na 15 dana, neke na mesec dana, počelo su kašnjenje. Neke mlekare već kasne. U problemu su mlekare jer imaju lagere robe, pre svega one mlekare koje se bave masovno, odnosno većim delom proizvodnjom sirena, kačkavalja i tih proizvoda. I mi smo u situaciji da se pojedinim proizvođačima sada ili smanjuje količina koja se otkupljuje, ta količina se smanjuje najčešće za 20 do 30% od one količine koje su imali, jer prosto mlekare dođu u kraju, ne možemo da vam otkupimo sve, otkupit ćemo koliko možemo, sa preostalom količinom se vi nalazite. Kažem, pored toga postoje kašnjenja, a kad se sabere ova 4 dinara premije, nova 4 dinara, da koliko je povećano, i ovo smanjenje cena koje se sada dešava, upravo jer je veliki broj mlekara najavio smanjenje cena koje važi od 1. juna pa nadalje, mi smo ili na ukupno računajući premiju istoj ceni kako smo imali ranije, ili čak kod nekih mlekara je došlo do smanjenje cene koja je otišla dole. Znači, mi sad sa ovim dodatnom premijom neki proizvođači imaju manju cenu mleka nego što su imali pre, recimo, mesec dana. Da, pre tog povećanja. Mi smo dobili neke informacije da u danima pred protesti, tokom samog protesta poljoprivrednika, da je bilo slučajeva da mlekare, i to posle više od decenije saradnje, preko noći praktično otkazuju otkup mleka od proizvođača. Jeste i vi čuli za takve slučajeve? Ja sam čuo za tu priču iz medija. Jednostavno, ne znam nikoga kome se to desilo pred protest ili neposredno u toku protesta, bar iz ovog mog udruženja, ali znam za ove slučajeve kašnjenja u plaćanju. Ne bih mogao da tvrdim da se to desilo i isto ne mogu da pričam o razlozima zbog kojih se to desilo, ako se desilo, ali je evidentno da nismo dobili skoro ništa, odnosno da su ove državne pare koje su bile namenjene poljoprivrednicima za spas naše proizvodnje, za spas našeg biznisa, završile otprilike u džepovima mlekara, tako da ništa praktično nije rešeno. Isto bi moglo da se kaže i za ove stvari koje se odnose na ratare, znači što se tiče povećanih subvencija po hektaru, imamo situaciju koja je i ranije bila nerešena i sa kojom se niko nije uhvatio u koštac. To je problem vezan za zakup zemljišta. Znate, ima puno ljudi koji imaju zemljište u zakupu, a vlasnici zemljišta imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva.
i oni ne žele da sklapaju ugovore o zakupu sa zakupcima, tako da su sad oni profitirali od ovih premija i na osnovu vlasništva zemljišta su dobili dodatan novac i ove subvencije su završile u njihovim džepovima. I to nije mali broj hektara i mali broj ljudi. Nažalost, izostaje bilo kakva kontrola takvih stvari, a to se negativno odražava na ljude koji u stvarnosti obrađuju tu zakupljenu zemlju, jer oni imaju dupli trošak. Ne samo da nisu dobili ništa od države, već moraju da plaćaju rentu onim vlasnicima zemlje, tako da smo i tu u nekoj vrsti problema. Ispada da su ovim merama dobili nešto, koliko toliko, proizvođači mleka i ratari, ali ostali stočari nisu dobili skoro ništa, jer su zanemarene druge vrste životinja, znači ostale su po strani potpuno svinje, ovce, koze, svi odgajivači ovih vrsta životinja nisu dobili bukvalno ni jedan benefit od ovoga. Ostala su ista ograničenja kao ranije, ostale su neke minimalni broj životinja koji je potreban, recimo 30 ovaca i tako dalje. Mi smo svi kao proizvođači insistirali da se sva ta ograničenja uklone, jer oni bukvalno na taj način diskriminišu male proizvođače i mali proizvođači su oni koji najčešće otpadaju i prestaju da se bave proizvodnjom, jer im je potreban određen broj grla minimalan kako bi ostvarili subvencije. Ni u jednoj kategoriji životinja, osim u mlečnom govedarstvu, ovi minimumi nisu uklonjeni. Mislim, eto, da mene pitate, ja... Nastavit ćemo mi sada i studija, gospodine Nektarijeviću, i dalje razgovor na ovu temu. Vama najljepše hvala što ste nam se uključili u emisiju. Evo što ste nam iz prve ruke rekli kako stoje stvari kada je mlekarstvo u pitanju. Mnogo hvala još jednom. Ljubiša Nektarijević, poljoprivrednik iz Divostina kod Kragujevca, je bio naš gost. E sada, da li je nedavno potpisan sporazum poljoprivrednih udruženja sa državom samo neko kratkoročno guranje problema po tepih? Zašto niču protesti po Srbiji u privatnim i u javnim preduzećima? O tome ću razgovarati sa Milanom Markovićem iz Udruženja poljoprivrednika STIG, a ovde pored mene u studiju je Željko Veselinović. On je predsjednik sindikata Sloga. Dobar dan, gospodine Veselinoviću. Hvala. Hvala što Dobar dan, ste došli. Hvala i vama. Dobar dan i vama, gospodine Markoviću. Hvala mnogo što nam se uključujete u emisiju. I hajde najpre da nam objasnite kako je prošao taj današnji razgovor sa predstavnicima vlade. Dakle, predstavnici sedam udruženja su razgovarali sa predstavnicima vlade Srbije o problemu neprodatih zaliha pšenice od prošle godine. Takođe, bilo je priča i o niskoj otkupnoj ceni. Pa mi kažete, jeste li zadovoljni time kako su ti razgovori prošli? Pa, znate kako je danas? To je bilo danas u 10 sati. Svih sedam udruženja je bilo prisutno. Nas je bilo, mislim, 15-16 na razgovorima. Što sam teo da kažem, pa razgovori kao i svaki, pa u principu mi smo dali predloge i svašta nešto ponudili njima. Mi imamo jako velikih problema trenutno, ostale su zalihe od prošle godine, izvoznici se toga nisu rešili jer je pala cena pšenice, mi za manje od, da kažem, manje od 3 nedelje ući ćemo u žetvu pšenice, gde nas čeka po nas proizvođače jedna, da kažem, katastrofalna cena pšenice od 17 dinara koliko se trenutno nudi na našoj berzi. Da, ne znam jeste me čuli, 17 dinara, vaše kolege kažu to je bezobrazno nisko. E sada, koji je negde zahtev bio danas na tom sastanku? Koja je cena za vas da ipak možete da ostvarite zaradu? Znate kako, kad se negde lepo izračuna i pravilno kad se izračuna, naše ulaganja su sad malo zavisno od mesta do mesta, ali kažete da je negde oko 160.000 dinara košta jedan hektar pšenice. Razumete? I mi trebamo da ostvarimo toliko proizvodnju da bi pokrili to i zaradili nešto. Na berzama u Budimpešti, Parizu, čak i u Konstanci, u Luci, cena pšenice ide negde oko 26-27 dinara plus PDV. Na našoj berzi se to kreće, kažem vam, oko 17 dinara. Nama nije bilo jasno gde se gubi ta razlika i to je bio jedan od tema sastanaka danas. I takođe i prošlogodišnja zabrana izvoza koja je definitivno uticala na sve ovo. I onda mi smo taj problem predstavili na najbolji mogući način, jer su sastanku prisustvovali i Žita Srbije, koji su glavni izvoznici, koji drže oko od 80 do 90%
izvoza pšenice u Srbiji su članice udruženja Žita Srbije. Bila je tu i Unija pekara, predstavnici Ministarstva trgovine i privredne komore i ministarka Jelena Tanasković. Razgovori su, boga mi, potrebali duže vremena. Generalno, najviše tu problem po svima nama, i da kažem da zaključim na sastanku, je bio u tim izvoznicima koji hoće u ovom trenutku da našu pšenicu uzmu po što nižoj ceni, jer imaju stare zalihe koje su kupovali od 35 do 40 dinara tokom prošle godine. I sada oni ne bi izgubili previše, gleda se da se naša pšenica uzme što jeftinije. U razgovorima... Izgleda imamo neke probleme sa gospodinem Markovićem. Nema veze, vratit ćemo se posle na razgovor sa njim. Ali evo, i vi dolazite praktično iz Knjaževca, ali tako, tamo 800 radnika fabrike Falk East štrajkuje još od prošlog petka, ali tako? Jeste, od prošlog petka. Čime su oni nezadovoljni? Pa oni su pre svega nezadovoljni malim platama. Radnici Falk Easta rade ili za minimalnu zaradu ili za nešto vrlo malo iznad te minimalne zarade. Svedoci smo da praktično inflacija i dalje divlja, nije ni malo zaustavljena, da je taj minimalac koji je povećan početkom godine praktično već obezvređen i da jednostavno svi oni koji su tada dobili neko povećanje, sada je to povećanje već praktično ta inflacija pojela. I oni traže isključivo vrlo malo i mizerno, to je tih 10% povećanja zarade, povećanje toplog obroka i stimulans koji u principu najviše odgovara poslodavcu ako se poveća. Mi smo danas imali jedan, da kažem, dugačak i težak sastanak sa poslovodstvom fabrike, kojim su bili prisutni i predsednik opštine kao medijator, mi iz sindikata, i jednostavno napravili smo neki pomak, međutim, čeka se vlasnik iz Italije koji bi trebao noćas da doputuje u Srbiju, koji bi praktično trebao da da dozvolu. Ja sam optimista i nadam se da će prosto poslodavac imati sluha za te minimalne zahteve radnika, inače će se suočiti sa još većim problemom. A šta radnici kažu ako im ne bude dato tih 10% i taj novac za topli obrok, šta planiraju? Oni su čvrsti u svojim zahtevima. Znači, oni su do sada imali jednu šetnju kroz grad, blokirali su fabriku na dva dana, postavljen je bio i traktor, to je vaša televizija prenela, znači ispred glavnog ulaza u fabriku gde ne mogu da izvoze robu. Sljedeći korak koji budu radili je blokada kružnog toka u samom Knjaževcu, gde jednostavno se na neki način blokira saobraćaj prema svim drugim gradovima, prema Nišu, prema Zaječaru, prema Sokobanji. Jednostavno hoće da radikalizuju taj protest, ali ja se opet iskreno nadam da na osnovu današnjih razgovora neće biti potrebe za time, jer svedoci smo da prosto ljudi se bore za golu egzistenciju. Koji je prosek plata u Falk Eastu? Pa u Falk Eastu je prosek plate možda oko 45.000 dinara. Ako se računa da im je taj bonus za redovnost na poslu 2.000 dinara, da im je negde otprilike topli obrok 2.500 i to je to na tu neku minimalnu zaradu. Praktično to dođe do nekih 45.000 maksimalno. Ako eventualno rade nešto preko vremena u subote, mogu 50.000. Važno je da znamo koji su to iznosi i tih 10%, dakle došlo bi se eventualno do 50.000. Pa recimo do 50.000, što je opet ništa praktično, ali znate, kada ljudi hrane decu i kada žive od toga, to je za njih, da kažem, mnogo. Teško je preživjeti s tim novcem, da budemo potpuno iskreni kada govorimo o cenama, pogotovo kada govorimo o cenama hrane. Ali ovde inflacija nam možda jeste, ajde, relativno nova, nismo se navikli nikako na nju. Međutim, taj položaj radnika u fabrikama i u preduzećima kojima upravljaju stranci, ta činjenica da je on loš i da se jako teško tu dolazi do poboljšanja te pozicije, to je već stara vest. Jer mi možemo sada da nabrajamo firme koje su loše tretirale svoje ljude, za koje se negde smatra da praktično kad potroše taj novac od subvencija ili da odlaze ili da napuštaju te poslove. Jel se vidi nešto od naših institucija? Jel se vidi neka želja da država zavede red i da praktično radnici ostvaraju svoja puna prava? I zbog čega je to problem, ako nije problem nigde u drugim državama? Apsolutno ne žele. Mi smo kao sindikat podneli nedavno Skupštini Srbije, odnosno ja kao narodni poslanik ispred poslaničke grupe Ujedinjenih, sam podneo zahtev za izmenu Zakona o radu. To je jedan moderan evropski zakon o radu koji je miks različitih evropskih rešenja prilagođen nama, na kome je radilo 11 vrhunskih stručnjaka, profesora iz radnog prava, i taj predlog moj je bio glatko odbijen. Znači,
jednostavno oni nisu želi čak ni da ga stave na dnevni red vladajuća većina, da debatujemo o tome šta je u stvari dobro. To je jedan dovoljan pokazatelj da ova vlast i, da kažem, predsednik države, premijerka, ne žele da rešavaju radničke probleme, da njima odgovara jedan takav status quo gde su naši radnici bukvalno robovi. I mi ćemo se i dalje svakako boriti za taj zakon, jer smatramo da je to jedno najbolje rešenje koje postoji. Sa druge strane, nedavno je donet zakon o bezbednosti i zdravlju na radu, koji je u teoriji, da kažem, pristojan, ali u praksi neizvoljiv, jer vi imate, znači, nesavesne poslodavce, treba da kontroliše, odnosno 400.000 privrednih subjekata u Srbiji, treba da kontroliše samo 237 inspektora rada, što je nedovoljno da se pokrije Novi Beograd, a kamoli cela Srbija. I kada vi nemate nekoga ko ima ovlašćenja, kada nemate dovoljan broj tih ljudi koji mogu da izađu na teren, prosto je nemoguće da institucije rade svoj posao. Čak i kada bi htele, a ne žele, ne mogu da ga rade jer nemaju dovoljan broj ljudi. Ali, nažalost, kažem, još jedan put ova vlast je pokazala da je potpuno autistična za radničke probleme i da ni malo ne žele da rade na poboljšanju uslova radnika i da kaže na poboljšanju njihovog načina života. Da, evo, gospodin Marković je ponovo sa nama. Stali smo kod onog dela razgovora gde ste vi rekli najvažnije utvrditi gde ide ta razlika, dakle, između novca koji vi dobijate i cene za koju se prodaje pšenica. Kažete, poenta je da izvoznici prema vama žele da plate što manje kako bi njihova zarada bila što veća. Jeste li optimisti da će taj problem biti rešen? Pa, znate kako, i jesam i nisam. Postoji želja, to se videlo danas na sastanku ministarke i predstavnika ministarstva trgovine, da se to, pošto će oni u toku nedelje imati sastanak sa upravnim odborom Udruženja Žita Srbije, da probaju da reši taj problem. Mi smo predložili još jednu, da kažem, stvar, a to je da država izađe pred sam početak žetve sa otkupom za robne rezerve, da to bude preko 300.000 tona pšenice, da bi se podigla tražnja i da bi se malo podigla cena te pšenice, jer mi stvarno ne možemo da proizvedemo na 17 dinara pšenicu. To je jednostavno, svako od nas tu ima gubitke od 200 do 300 evra po hektaru, što je, mislim, nezamislivo je baviti se nečim ako ne možemo čak ni nulu da imamo. Bilo je tu niz još nekih predloga kako može da se dođe do toga, ali to je jedna od glavnih stavki na koju smo mi potencirali, zašto mi nemamo cene kao što imaju na berzama, eto, koliko u Budimpešti, koliko u Parizu, kažem opet i u Konstanciji, sa kojom mi opet najviše trgujemo, i tamo je čak cena od nekih 26-27 dinara plus. Tamo je čak možda i plus PDV, nisam siguran. Ja mislim da su prošle neke tri nedelje od protesta... poljoprivrednika u Srbiji, kada je veliki deo poljoprivrednika sa svojim traktorima stao pored puteva, pokušavajući da skrene pažnju na sebe i na svoje probleme. Taj problem je rešen tako što je postignut sporazum sa vladom Srbije. Je li taj sporazum dobar? Da li ga vidite kao sporazum koji će suštinski rešiti probleme u praksi? Pa, znate kako, to je dobar. Mislim, to je kompromis. Nijedna strana tu nije zadovoljna. Mi smo, što je rekao jedan naš kolega, imamo duplo više nego što smo imali, a duplo manje od onog što smo tražili. Sad, znate, jako je nezahvalno pričati o tome. Malo pre kolega koji je bio pre mene rekao dobro neke stvari, ko se zaista financira preko tih subvencija, jer mi imamo dosta nerešenih još problema u poljoprivredi što se tiče pravno-imovinskog statusa, što se tiče fiktivnih gazdinstava i svega toga, i to prema tome treba da se ide, da se reši, da bi zaista tu subvenciju dobio poljoprivredni proizvođač. Prošlo je, eto, kažete, dve, tri nedelje koliko je prošlo od protesta. Taj protest nije bio samo, nažalost, tu smo se izvinili našim građanima, jer mi smo blokirali, nismo samo stajali sa strane, ali, nažalost, u tom trenutku nije bilo drugačijeg načina da mi dospijemo da nas neko čuje. Nešto je rešeno, ljudima je dosta ostalo posla po polju i onda samim tim taj sporazum je bio neko nužno zlo u tom trenutku i neki kompromis gde verujem da nijedna strana tu nije bila uopšte zadovoljna, niti oni što su morali da u sred godine povećavaju budžet za poljoprivredu, niti mi koji opet nemamo
nemamo neke ozbiljne uslove kao što imaju neke naše kolege u okruženju, a Evropsku uniju i da ne spominje. I sad, evo, gospodine... Tako da naša borba je na neki način tek počela. Izvolite, izvinite. Da, razumijem vas, potpuno šta ste hteli da kažete. Samo za kraj, gospodine Veselinoviću, čuli smo malo pre, protesti prosvetara dešavaju se tu i tamo. Evo, vidimo, sprema se protest Udruženja likovnih umetnika Srbije. Oni su pozvali svoje članstvo da se priduži protestu sutra u 12 časova ispred Ministarstva kulture. Protesti Srbije protiv nasilja iz nedelje u nedelju su na beogradskim ulicama. Kolika je ovde i koliko je važna i kako ćete nastaviti da sprovodite svoju ulogu, ulogu sindikata? I jel vidite vi ovde, ako je prostor takav, jel vidite važnijo možda svoju ulogu da sarađujete međusobno i da se na nekom višem nivou rešavaju prava radnika? Znate kako, to je nažalost nemoguće, jer vi imate ovde dva večito reprezentativna sindikata koji tu svoju reprezentativnost nisu potvrđivali čitavih 18 godina i koji su, da kažem... Pa po čemu su reprezentativni? Pa reprezentativni su što su navodno tada imali dovoljan broj članova, odnosno 10% od ukupnog broja zaposlenih u Srbiji, što naravno nisu imali, ali im je tadašnja vlast 2005. godine... Pa dobro, da se to potvrđuje? Nažalost, ne. Po zakonu bi trebalo svake 3 godine se potvrđuje, ali oni to nisu potvrđivali 18 godina. Tako da vam je potpuno jasno da su ta dva sindikata produžena ruka svake vlasti, ne samo ove, nego svake vlasti. Oni su za taj svoj nerad i nečinjenje praktično debelo plaćeni od države kroz raznorazne fondove, kroz upravne i nadzorne odbore, kroz, da kažem, apanaže, putovanja u Ženevu na sastanak Međunarodne organizacije rada itd. I oni jednostavno ne žele to da rešavaju. Oni ne žele niti da rešavaju, niti da komuniciraju sa bilo kim osim toga. Mi smo, nažalost, kažem, nažalost, jedini sindikat koji u Srbiji praktično ukazuje na činjenično stanje, ukazuje na probleme, borimo se koliko možemo. Veoma često smo, da kažem, suočeni sa opstrukcijama, pogotovo u državnim i javnim preduzećima, zato što nas smatraju za opozicioni sindikat. Mi smo sindikat i znači svaki sindikat u svetu je protivnik svake vlasti. Tako da ja nisam optimista po tom pitanju da može bilo šta da se promeni u saradnji. A sa druge strane, isto mi kao narod nismo poznati po solidarnosti. Problem je taj što kada bi se i prosvetni radnici, i zdravstveni radnici, i metalski radnici, i svi drugi radnici u Srbiji i udruženja razna, kao što ste naveli, zajednički odlučili na jedan protest i zajednički izneli sve svoje probleme, mnogo bi to imalo veću težinu. Ali optimista sam sa te strane zato što su se svi ljudi pobunili, i radnici, i da kažem, intelektualci i svi ostali u protestu Srbije protiv nasilja, i da smo barem tu zajedno. Svaki nedelje nas ima sve više i više. Ja očekujem da nas ponovo bude više i da ćemo jedino na taj i takav način uspeti da promenimo ovu državu. Mnogo hvala što ste bili naš gost. Hvala najlepše i vama, gospodine Markoviću, što ste nam se uključili u emisiju. Sad u nastavku Među nama vidjet ćete ovo. Saznaćete zašto čačanska javna preduzeća naplaćuju troškove za čišćenje snega kada snega nije ni bilo. Zajedno Među nama će biti Mile Kekin i Marko Luis. Iako je za nama jedna od najblažih zima u kojoj snega gotovo da nije ni bilo, to nije sprečilo čačanska komunalna preduzeća da gradu fakturišu enormne sume novca za navodno čišćenje i odvoženje snega sa gradskog trga od decembra pa sve do marta. Zbog sumnje na koruptivne radnje, opozicija priprema krivične prijave koje će podneti sledeće nedelje tužilaštvu za borbu protiv korupcije u Kraljevu. Po zvaničnim podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda od decembra do kraja marta u Čačku nije bilo snežnih dana. Međutim, po fakturama javnih preduzeća, komunalac i gradsko zelenilo koje su ispostavljene gradu, snega je bilo svih ovih meseci i to nikad više. Po dostavljenim podacima na osnovu zakona o pristupu informacijama od javnog značaja, od grada je za ova 4 meseca naplaćeno preko 30 miliona dinara za čišćenje snega, ali u isto vreme i za orezivanje drveća i skupljanje lišća. Dobili smo izveštaj, zvaničan izveštaj Republičkog hidrometeorološkog zavoda koji pokazuje da je prvi sneg koji je ove godine u Čačku pao, a zadržao se, bio 20. marta. Dakle, pre toga bilo je nekih padavina, ali to nije bio sneg koji se uopšte zadržava. I onda imate interesantnu situaciju da je javno komunalno preduzeće Komunalac
čistilo sneg sa trga i deponovalo 80 kubika snega sa trga na udaljenost od 3 km u februaru mesecu. Dakle, čistili su onda kada snega nije bilo. Gradonačelnik Čačka nije mogao da kaže u kojim je delovima grada sneg padao od decembra do marta i kako ga Čačani nisu vidjeli, već je sve prebacio na nadzorni organ koji je potvrdio da je usluga izvršena, u ovom slučaju treće javno preduzeće kojim također rukovodi kadar SNS-a. Odgovornost je apsolutno uvek u nadzornom organu, ne kažem uvek, ali uglavnom i posle njihovog potpisa, pečata, naravno dolazi kod nas u gradsku upravu za finansije na plaćanje. Mi nismo ti koji mogu da kontrolišu da li su radovi izvršeni. Dakle, ponavljam, na nekim velikim poslovima ili manjim poslovima bira se na javnom pozivu nadzorni organ koji svojom licencom, potpisom i pečatom garantuje za i kvalitet, naravno i za izvršenje poslova koji su ugovorom povereni i naravno gradska uprava za finansije tada vrši plaćanje. Opozicija najavljuje podnošenje krivičnih prijeva jer se radi o lažiranim računima kojima se najverovatnije prikriva minus, odnosno loše poslovanje javnih preduzeća. Ako nije bilo čišćenje snega, mogli su da izađu na tržište kao i svaka druga firma i da se snađu kako da zarade novac. U ovom slučaju oni su uzeli novac od građana, svih građana Čačka, a za nešto što uopšte nisu radili. I da je to bilo koja privatna firma, direktor bi otišao u zatvor. Na poslednjoj sednici Skupštine grada izneti su podaci o sve težem stanju u čačanskim javnim preduzećima. Kako je navedeno, samo tokom prošle godine na razne načine iz budžeta grada za pokrivanje minusa izdvojeno je preko 300 miliona dinara. Nebojša Jovanović, Čačak, Televizija Nova. Pojavao tih savjeta da ne trebaš, da trebaš piti samo vodu i otići posle 21 sat u kred. Dobro, mislim, definitivno hrtovi su pomogli, to vjerujem, zato što su davno dosta aktivne paspire tih hrtova. To su i